dolaze neka nova deca i tek će doći. Tupa za poeziju, tupa za dobar film, tupa za dušu. Sve njihovo će biti u mobilnom telefonu, da im druga osoba neće biti ni potrebna. Ni za druženje, ni za ljubav, ni za bilo šta. Sve će naći negde tamo. Tačnije, misleći da će naći. Sve ono što mi pričamo i pokušavamo, biće im strano. Moralne dileme, stid, dobro, zlo, zapitanost. Čemu to? Cinično će se smejati svemu. Ha, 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 ha. Babi iz komšiluka, dedi koji se jedva vuče, momku kome je stalo do devojke, devojci koja brine o psima. Čemu ta patetika, ponavljaći, ironično, sarkastično, ne iz mržnje, nego iz dosade. Tako će povlačiti nastavnicima stolicu u školi, ne da bi ih bolelo, nego zbog lajkova i obesti. Tako će omalovažavati koga stignu na internetu, nesvesni posledica. Neće praviti razliku između realnog bola i virtuelnog. I da to čemu se smeju možda pati. Koga briga. Neće imati puno razloga da izađu iz kuće, a i ako izađu, da posete oca, majku. Više će gledati u telefon nego u njih. Toliko će otupeti da će im biti sve jedno, da su možda nekome potrebni. Empatija će im biti strana reč. Knjige će izbaciti na ulicu. Nacisti su ih spaljivali u strahu da ih neko pročita, a oni samo da se reše suvišnog prostora, stvari, ljudi. Stare će poslati u domove i u tom bezdušju za mnogo šta će im biti svejedno. Tražit će apsolutna prava za sebe, za svoj identitet, koji će menjati kako im se prohte. Šta vide na internetu? To će postati. A da li će prema bilo čemu biti odgovorni u svojim zatvorenim svetovima, u kojima će za sve biti mesta osim za drugog čoveka koji bi da im priđe. Neko će ih voleti, majka, otac, nekome će biti dragi, ali oni to neće osjećati, neće imati vremena. U začaranom krugu ničega, smišljajući kako da žive, a da ne rade ništa, i u toj bljutavosti svakodnevnice, jednog dana će shvatiti da nešto nije u redu, da su bezvoljni i pokušaće da se vrate životu, ali bit će kasno. I suviše laži oko njih, nedostatka snage, vere, da će jedva ustajati iz kreveta, prazni za bilo šta što im iole ima smisla. Neće imati motiv, a motiv je bio tamo, još na početku, kada su sve ismevali, umesto da su se sa nečim ozbiljno bavili, što bi im dalo suštinu, put, smisao. Ne, sve je za njih bilo smor. Sada su oni postali smor, svemu su se smejali, sada se sve smeje njima.
čemu nisu dali šansu, a možda je bio njihov spas za izlazak iz ništavila.